I povodu naše slobode nam može. Sva sreća što je plus na Zlativoru, pa se neće smrznuti u kadru. Izvoli, Slobodane. Da, vidite ovo zaleđeno jezero iza mojih leđa. To je kao optička varka, pošto je zapravo plus temperatura. 6 stepeni je danas ovde, dakle, jedan vrlo prijatan dan. I juče je bilo lepo vreme, jedino smo prekjuče malo propatili zbog one kiše, ali nema veze. Uglavnom, dakle, evo, ovde je još uvek ova tiha sezona do kraja januara, kada su ovde uglavnom porodice sa malom decom odavde iz Srbije. I naravno ima gostiju iz Bosne i Hercegovine i Crne Gore, pošto je tamo raspust, tako da tu imamo porodice sa malo većom decom. Uglavnom, na Zlatiboru je kao i uvek divno vazdušna banja u kojoj se sudaraju kontinentalna i mediteranska klima, što obezbeđuje potpuno perfektne uslove za disanje i ovo je idealno mesto za odmor, za što god hoćete i naravno za zimski raspust. Pa pošto će uskoro i naš zimski raspust, zamolio sam Jovana Pavlovića iz turističke organizacije Zlatibora da nam samo ukratko kaže je li Zlatibor sada u ovom trenutku već potpuno spreman za zimski raspust. Da, Zlatibor je spreman za zimsku turističku sezonu koja je počela već pred novu godinu, što znači da smo apsolutno spremni za raspust. Naime, svi subjekti, znači i službe komunalne, hotelijeri, pružaoci drugih ugostiteljskih usluga su se sigurno pripremili, tako da znači sadržaja i ugostiteljske ponude neće nedostajati na Zlatiboru. Ono što je možda bitno naglasiti da pored one klasične ponude, znači imamo i škole skijanja, sankanja, rentiranje opreme, klizališta, avantura park, dino park sa svim svojim sadržajima, tako da stvarno deca na raspustu mogu da uživaju na Zlatiboru, a kako smo videli i prognozu, nadamo se da će biti i dovoljno snega, da će biti iako, evo, zahvaljujući veštačkom osnežavanju, dosta dana je bilo za skijanje i na Torniku i do sada, na ski centru koji je također spremno ušao u ovu sezonu, tako da se nadamo opet rekordnoj sezoni i to najviše, znači, zahvaljujući i našim pripremama i onim što Zlatibor ima, ali i tim što je raspust konačno postao duži, praktično u Republici Srpskoj, Crnoj Gori, Vojvodini, Srbiji, razlikuje se termin raspusta, tako da imamo sasvim dovoljno vremena. Ali je sezona ovde stalno. Mnogo vam hvala, hteo sam samo to da mi kažete. E, a mi smo se danas još ispitali za jednu lepu stvar. Valja iskoristiti vreme dok nije gužva za romantični vikend na Zlatiboru. Raspitali smo se jutros koliko to košta. Iz mnogo razloga, Zlatibor je jedno od onih idealnih mesta za romantični vikend u dvoje. Pogotovo sada, do kraja januara, pre nego što počne zimski raspust i nastupi špic sezone. Zlatiborski hotelijeri ove zime nude romantične pakete za parove, čija je cena bazirana na dva polupansiona. Hotel Palisad svojim gostima nudi neponovljiv doživljaj Zlatibora, jer se kroz svaki prozor vidi predivno okruženje. Kada su romantični vikendi u pitanju, mi se ovde zaista trudimo da svakom paru ponudimo ono što će njima biti zanimljivo. Znači, skoro sam pročitala jednu recenziju na našoj Facebook stranici kada je jedna devojka napisala kako Hotel Palisad nudi obilje svega. Znači, pre svega obilje jednog nesvakidašnjeg ambijenta za hotele, zatim nesvakidašnjeg prisustva prirode u svakom segmentu njihovog boravka ovde, jednu relaks zonu gde se mogu zaista opustiti, prepustiti jedno drugome i obilje jako dobre hrane koja će im pružiti energije za sve ono što ih čeka. Cena po osobi i danu je 5.680 dinara, što znači da ceo vikend paket za dvoje košta 22.720 dinara. I za to dobijate i neophodnu dozu romantike. Svakako ne svakidašnje predivne večere uz klavir, čašu dobrog vina, gde se mogu posvetiti jedno drugom i uživati u pravim vrednostima i produbiti svoju vezu, znači ovde kod nas. Nešto jeftinije proći ćete ako se odlučite za klub Satelit. Njihov romantični vikend košta 8.700 dinara po osobi za dve noći i tri dana, ukupno 17.400 dinara. Ono što mi možemo da ponudimo jednom mladom bračnom paru, to je kasni doručak u krevet, 24 sata korišćenja spa i wellness centra, svečana večera, odnosno intimna večera u sveće u našem restoranu i kasno odjev. Od hotela do hotela cene se ponešto, ali ne preterano drastično razlikuju. Ali verujemo da, iako zbilja nije jeftino provesti vikend na planini, posebno ukoliko na ove cene dodamo ski pasove, najam skija i sve što možete potrošiti u ugostiteljskim objektima, to ipak vredi svakog dinara.
Mislim da onaj ko iskreno voli skijanje i ko je veliki ljubitelj snega i skijanja ni ne razmišlja o novcu kada krene. Pa jeste, ali neki put kad imate jedno, pa dvoje, pa troje, pa četiri dece, onda to zna da bude veliki problem i veliki pritisak na budžet.